Pozdrav drugari, negativno sam iznenađen sa dolaskom ovog novog zakona koji se odnosi na freelancere. Prvo, pozdrav za sve moje kolege, za sve freelancere, za sve programere, tičere i sve ljude koji se bave freelancom, to jest zarađuju preko računara od svoje kuće i na ovaj način unose devize u zemlju i na taj način država prosperira. Znači, pozdrav za sve te ljude koji doprinose mnogo ovoj državi. E sad, uputit ću par reči ovoj vladi. Znači, ja sam svestan da najmanje dete, znači, vjerojatno negde peti, šesti razred osnovne škole kada dobije predmet ekonomiju. Znači, dovoljno je da vrlo malo bude bistro u glavi i da ono zna na koji način država zarađuje i prosperira. Znači, to su druge države oko nje i ukoliko ona izvozi robu ili znanje ili usluge i unosi novac iz drugih država, znači, jedino na taj način prosperira. I kada, na osnovu tranzita, znači, kada prolaze kamioni, transport kroz zemlju i naplaću se putarina i bla, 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 i carina i tako dalje. Znači, ali glavno je kroz proizvodnju i kroz usluge. Znači, prodaje se roba, prodaje se usluge. Ovo što mi radimo, freelanceri, je najbolji mogući prihod i dobit koji država može da ostvari. Znači, to je toliko čisto ko suza da je, znači, čak ne prodeš, ne daješ ništa materijalno, nego se izvozi znanje. Znači, i ovi koji se bave WorkUp, Fiverr, preko ovih aplikacija, preko mobilnih telefona, znači, i prodaju svoje usluge svih vrsta, znači, tu su ovi translatori koji prevode tekstove, tu su oni koji vode fitness usluge, koji vode, pa tu su i ovi life coacheri i svašta nešto, znači. Zato kažem, mnogo sam negativno iznenađen sa donošenjem ovog novog zakona koji uvodi porez freelancerima. I, pa i sad, mi stvaramo novac u ovoj državi, mi doprinosimo razvitku ove države, a ona taj novac onda daje ljudima koji rade u ovim državnim institucijama. Ok, slažem se, treba neko da radi u opštini, u poreskoj upravi, treba neko da radi u policiji, da reguliše, da stvara red u ovoj državi, bla, bla, bla. Ali, smo svesni svi toga, svesni smo toga da, recimo u Vodovodu i tako nekim firmama ima dvoje, troje, četvoro, petoro ljudi na jednom radnom mestu, znači, jedan čovek je dovoljan da radi taj posao, a njih petoro se, znači, tu zgužvalo. To je situacija u Niškom Vodovodu, znači, to sam čuo od ljudi, nisam bio tamo, ali sam čuo i to je opšte poznato, znači, molim vas, odite pa proverite, poruka nadležnim službama. Ako vi ne odete, ja ću da odem pa ću da to da usnimim tamo. Nadam se da nećete mnogo da me rebnete tužbom. Neću to da radim, naravno. Neću da riskiram toliko, nisam lud. Ali svesni smo svi toga i znamo kakva je situacija. Znači, vi dajete njima plate, ok, ja ne kažem, znači možda sam ja pre nekih 10 godina, možda i malo više, kada sam završavao faks, hteo sam da rađem neki ono, ništa toliko specijalno posao, gde neću morati toliko puno da radim, a gde ću da zaradim neki dinar, i što da mi neko dao taj posao, bi rekao, hvala vrtu, daj mi pare, šta me briga, razumeš, meni treba da izlazim malo u grad, da muvam neku devojčicu, eto, za everyday, razumeš, neku dreškicu. Šta me briga. Sad drugačije razmišljam, naravno, i svako zreli će drugačije da razmišlja. Znači, najbolji poslovi su poslovi kroz koje možete da se razvijate kao osoba, poslovi koje vi volite i poslovi u kojima se stvarno osjećate da doprinosite nešto. Nešto što volite. Znači, drvodelja je izvanredan posao. Mislim, neću da kažem sad, direktor je najbolji posao, brate, nije. Znači, ima tu mnogo poslova i bitno je samo gde se čovek pronađe i šta čovek voli. I treba da nastoji, ne treba da gubi nadu u tome. Da se vratimo, brate, na ovo što nas malo živcira. Ne trebamo da se živciramo, znači, ne trebamo da
pozivam sve ljude da eto napravimo neku Facebook grupu. Mislim da ću nešto da napravim sa nekim tu sam tičerima u vezi i pozivam sve programere, tičere i sve ostale freelancere da kliknu na link ispod. Ja mislim da ću da nađem tu grupu i da stavim taj link ispod, da se priključe grupi za freelancere uz pomoć koje ćemo se odupreti tim novim dažbinama. Razumeš, mi koji donosimo devize, mi koji hranimo ovu zemlju, jer, kao što sam rekao, dete koje je tek počelo da uči ekonomiju shvatit će koja je razlika između nas, koji hranimo, koji unosimo devize, koji hranimo državu i od onih koji troše novac, koji troše ta dobra kojima država raspolaže. Znači, oni su trošak bukvalno za državu, ali ne u pravom smislu, znači oni isto radi svoj neki posao, blablabla, ali su trošak u ovom smislu u kom smo mi, u kom mi mnogo, mnogo više od njih doprinosimo. Znači, i oni sad pokušavaju da nam još, da nas još i rebnu preko toga. Upadnite, u deskripciji ću staviti link od te Facebook grupe, pa možemo da se svi nekako tu družimo i da, eto, ko što su ovi taksisti, s tim što njihov cilj nije pa potpuno ni opravdan, znaš, jer oni, pojavila se aplikacija, hoće da im otme posao, oni digli dževu, i bilo ih je dosta, i uspeli su da izboksuju da se ova aplikacija ugasi, znaš. I nema više kargo, razumeš? Tako da, ekonomija, politika, sve je to zapravo psihologija. Znači, ako mi freelanceri ćutimo, i ako nas boli ovo, razumeš što će oni da nas rebnu, a nemaju nikakav razlog da nas rebnu, jer ne plaćaju nas oni. Znači, ne plaća nas ova država. Mi ovoj državi donosimo devize, nema potrebe da nam ona dodatno, da nas ona dodatno oporezuje. Znači, ako mi ćutimo o svemu ovome, što pokušavaju da nam uvedu, jer ako mi svi ćutimo o tome, oni će shvatiti tu psihologiju našu kao ono sissy girl i čao, znaš. Znači, hteo sam da upotrebim loš izraz, ono, ježa u bocku, znaš. E, mi ćemo da ježa u bocku. Tako da bolje da nešto pokušamo, bilo šta. Znam da ne možemo sad to mi da nešto štrajkujemo. Znači, svako od nas će naravno da nastavi da radi posao. Neko će možda i da prestane ukoliko poresko opterećenje bude više od očekivanog. Ali niko neće sad da prestane zato što će onda štrajkovati zbog odluke države. Baš me boli ovo zbog odluke države u tom smeru. Nego da se mi nekako organizujemo i da nas država shvati dosta ozbiljnije, znaš, mnogo, mnogo, velika količina novca ulazi u ovu zemlju kroz nas. Ja sam sad i regruter, pa imam pojam o tome koliko novih ljudi svakim danom sve više i više radi freelance poslove i bavi se ovim. Znači, ako hoćete baš da aplicirate i da postanete tičeri, javite se na Skype-u, niski profa. Ali, kliknite na ovu grupu na Facebooku da se udružimo i da vidimo šta tu mi možemo da uradimo. Znači, nismo mi glupi ljudi, svi koji se bavimo ovim freelancom, to su uglavnom sve inteligentne osobe, tako da možemo nešto da smislimo i možemo da se nekako udružimo i da se dogovorimo šta možemo da uradimo na ovu temu. Znači, ja verujem da možemo. Ne moramo sad da mi formiramo političku stranku i da se bavimo, ko što onaj Miroljub Petrović kaže, goveđa medicina, goveđa politika. Znači, ne moramo baš da se bavimo goveđom politikom, ali možemo nešto da se organizujemo, znaš. Nešto, neko udruženje da formiramo i da se borimo za svoja prava na taj način na koji najbolje osmislimo. Znači, kao što sam rekao, sve je psihologija. Znači, rat, ekonomski rat između dve države, pa čak i pravi rat, vojni rat između dve države, sve se bazira na psihologiji, koliko ja mogu da uzmem, a da se ti ne naljutiš i da ne kreneš na mene fizički. Znači, brate, sve ti je psihologija. Tako da, ajde da se mi udružimo i da vidimo šta možemo da uradimo povodom neću da kažem ograničenja ni smanjenja, nego povodom ukidanja, znači, bilo koje poreske obaveze freelancerima.
i ajde da kažem nešto što je najprihvatljivije, ali to ćemo da pričamo svi mi kad se Bože zdravlje udružimo, nešto najprihvatljivije bi bilo da nam uvedu neku poresku obavezu do nekih 7-8 hiljada dinara, i to je, ne, ali to, da ne bude to poreska obaveza da plaćaš porez, nego da plaćaš doprinose. Znači, jer niko od nas, brate, ne može da se natera, jedva ko se od nas natera da plaća sebi zdravstveno, penziono, osiguranje i tako dalje. Znači, eto, neka bude nešto u tom smeru, da u tom smeru imamo neke dažbine prema državi, ali ne direktno državi, nego zapravo samima sebi plaćamo doprinose. Znači, nešto do cifre od 7, maksimum 8 hiljada da se uvede i da se na tome sve završi. I na kraju, znači, ti radiš, brate, kao tičar, radiš kao, ne znam, nebitno, youtuber, programer, radiš, šta znam, video editing, radiš slike, da, radi ono, na Shutterstocku rade fotografi, bre, mnogo, razumiš, u Srbiji. Znači, mnogo, mnogo, mnogo ima tih freelance poslova i preko ovog sad Fivera, koji je aktualan i work up-a, znači ima ovih translatora, puno poslova, da ne nabranem sad sve, ali hteo sam da kažem da se tu ostvaruje mnogo, mnogo veliki prihodi, da mi možemo stvarno da se udružimo, da nas ne rebnu oni toliko, znaš, jer bolje da ipak mi plaćamo neke kao doprinose sebi, a da u tom smeru država nas nešto, ovaj, oporezuje, a ne da nam udara ovaj dažbine i da plaćamo doprinos, da plaćamo porez na dobit. Znaš, nemoj da plaćamo porez na dobit, brate, jer ti prva imaš dobit od nas, razumeš? Znači, država prva ima dobit od nas. Tako da, nadam se da ste me razumeli, ako je tu neko, ovaj, makar malo inteligentan shvatit će koliko, ovaj, znači, koliko znače freelance poslovi svakoj zemlji, jer je to najbolji izvoz. Tako da, ajde, ovaj, vidimo se, to jest, razgovarajmo u ovoj grupi što ćemo da formiramo zajedno. Tako, neću imati baš vremena da se bavim tom grupom, ali bit će tu drugih nekih administratora i da pokrenemo nešto, razumeš, da se udružimo. Tako da, eto, pozivam sve freelancere da krenemo, brate, ozbiljno u neku priču, pa sutra možda i napravimo neku družbinu jaku. Tako, Bog nek vas čuva sve, živi mi bili, hvala što ste odgledali ovaj video i budimo dostojni i hrabri i časni. Svako dobro, pozdrav.